otkrio detalje iz prošlosti. Marija Kulić navodno je poručila ćerki Miljani da će je vratiti u ludnicu, pa tako podigla ogromnu prašinu. Iz tog razloga Siniša rešio da odreaguje te postavi stvari na svoje mesto, ističući da njegova supruga u afektu nije pazila šta izgovara. Miljana nije bila u ludnici, nije to ludnica, to je psihijatrijska ustanova. Mi imamo prijateljicu psihologa sa kojim Miljana često razgovara. Ona je preko mog prijatelja Vitka, koji je bio član žirija Zvezde Granda, dolazila na snimanje emisije i tada je zamolila Vitka da glasa za Darka, rekao je Kulić i nastavio. Miljana je onda ubedali Zoricu Brunslik i praktično mu namestila pobedu. Tu smo mi videli da nešto nije u redu. Miljana je samo išla po snimanjima emisije, mi smo joj odveli kod te naše prijateljice u bolnicu na detaljne analize. Bili smo se uplašili za nju. Bila je par dana izašla. Nije ona luda ni bolesna, samo ima obsesivno-kompulsivni poremećaj, ali to imamo svi. Pa prvi ja imam taj poremećaj, volim da su mi cipele uglancane, ne bih mogao da izađem iz kuće drugačije. Kod mene u autu ne može da bude mrava na podu, odmah dobijem nervni slom. I moji drugari prate stalno sport, idu po kladionicama, kad nemaju šta da gledaju, prate kinesku i japansku ligu, tek da nešto prate. Marija i ja ćemo sigurno odvesti posle ovog realitija na pregled. Marija unutar ne pazi šta priča jer je Miljana izvede iz takta. Tako je i rekla da je ona imala 20 abortusa, što nije tačno. Kakva glupost, koja žena ima toliko abortusa, objasnio je Siniša.